A pod sloganom Budimo odvojeni da bismo ostali zajedno, večeras se održava online koncert Vancouverskog interkulturalnog orkestra Sinergija, odnosno Viko Sinergija i gostujućih umetnika iz Srbije i Hrvatske. O koncertu, muzici i saradnji danas razgovaram sa Milanom Miloševićem i Dejanom Sinadinovićem koji organizuju večerašnji događaj i sviraju na njemu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, pre nego što više detalja otkrijemo o samom događaju, odnosno o virtualnom koncertu, o načinu saradnje, da kažemo nešto više i o Viku Sinergiji, o interkulturalnom orkestru sa sedištem u Vancouveru. Poznato je da u Kanadi ima mnogo različitih kulturnih zajednica. Koliko njih ima u Viku i šta je vaša misija? Viku je orkestar koji je nastao pre nekih 20 i nešto godina i okuplja zaista sve etničke zajednice i kulturne zajednice u Vancouveru, ali dovodi i goste iz inostranstva. Ja sam imao tu privilegiju da donesem deo ovog projekta koji je naravno bio promenjen zbog uslova koji su zaista bili nemogući u onom trenutku. Festival je otkazan koji je trebao da bude u junu i donao sam deo tog projekta i napravivši regionalnu saradnju između Srbije i Hrvatske i Kanade. I sećam sam da sam imao tu čast da sviram sa Dejanom Sinadinovićem, našim profesorom sa FMU i profesorom Žarkom Perišićem sa Muzičke akademije u Zagrebu. Mi smo to snimili u doba onog drugog talasa u julu. Ja sam došao negde početkom jula u Beograd i bile su malo otežene okolnosti, ali naravno uz poštovanje svih mera uspeli smo to da uradimo na Muzičkoj akademiji ovde, odnosno Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. I večeras u 7 će biti na YouTube kanalu Viko Sinergija. Više detalja otkrićemo nešto kasnije, ali da porazgovaramo najpre o samom Viku Sinergiji, o Viku uopšte, o orkestru. Recite nam, da li možemo da kažemo da je to Kanada u malom? I koliko ta interkulturalnost zapravo doprinosi kvalitetu muzike koju izvodite? Pa ono što mislim da je interesantno na vašim gledalcima je činjenica da je to neobičan orkestar jedinstven u celoj Kanadi zapravo. U tom smislu da pola orkestra je ono što se smatra konceptom klasičnog orkestra, odnosno zapadni instrumenti, vezane za zapadnu kulturu. A drugi deo orkestra je prepun istorijskih, odnosno autentičnih instrumenta, persijanskih starih instrumenta poput santura. Onda imamo tu raznoraznih duvačkih instrumenta iz Kine, naravno i žičanih. Tako da to otvara mogućnost kompozitorima da imaju potencijalno novu inspiraciju, da pišu i za manje ansamble. A mi nastupamo de facto kao trio i donosimo muziku Farshida Samandarija, inače Kanađanina iranskog porekla, i Sida Robinovića, koji je posvetio nama zapravo to delo. I mnogo sam srećan da smo tu uspeli da uradimo zajedno, ovde smo mi već sarađivali godinama unazad. Tako da, da, to je otprilike naša misija. Misija je da spajamo i da se umrežimo i da napravimo potencijalne buduće projekte. Dene, vi ste pijanista. Kako izgleda ova saradnja iz vašeg ugla? Mi smo uvek imali sreću da sviramo u dobrim salama i imali smo prilike da sarađujemo sa izvrsnim zaista umetnicima koji su dolazili kao gosti ovoga koncepta krovnog koji se zove Sinergija, sada Viko Sinergija. Dakle, promenjene su okolnosti. Zaista sa COVID-om je došlo neko novo vreme i u tom vremenu više nema one interakcije sa publikom, to je jasno. Znači, nećemo moći da sviramo kao što smo ranije svirali i da organizujemo nastupe kao što smo ranije organizovali, ali mi smo prosto obavezi da se prilagođavamo. I elektronski mediji zaista pružaju izvrstan, kako bih rekao, prostor da se nešto novo i osmisli i uradi. I evo, publika će večeras u 19.00 moći da prati na YouTube-u virtualni koncert. Ono što je zanimljivo jeste da je kanadski pijanista Glenn Gould još 70. godina prošlog veka najavio održavanje virtualnih projekata kamerne muzike. Kako to vama kao pijanisti izgleda iz sadašnje perspektive? Čini se da nismo daleko od toga. Da, Glenn Gould je tokom cele svoje radijske karijere, s obzirom da je bio opsednut i opčinjen snimanjem za radio, ne samo uživo, već i
stvaranjem jednog legata, audio legata koji je kasnije emitovan i reemitovan na kanadskom radiju. Dakle, on je od kad ja znam za njega kroz intervjue i različite emisije na televiziji, govorio o tome da se bliži vreme kada će se radijski mediji, odnosno elektronski mediji, pojaviti kao nešto što je sasvim uobičajeno. On je imao izvesne probleme sa publikom, dakle njegova karijera je imala određene fluktuacije kada je reč o komunikaciji na samoj sceni, dakle na recitalu koji se priređuje pred publikom, i onda čini mi se da je i zbog toga voleo da prognozira, anticipira u stvari da će se jednog trenutka dogoditi da pijanista u okrilju svoga doma, u nekoj tišini maksimalne koncentracije, u fokusu, jeli, predstavi to što svira, što je pripremio publici, ali ne uživo, nego elektronski. Dakle, kao da je, mislim, to mi se uopšte ne sviđa što pričam, ali nažalost to je tako. Na neki način je anticipirao ovo što mi danas živimo. A ovo je, naravno, nije pitanje želje, da li se to vama ili nama sviđa i tako dalje, nego je ali svakako, u pitanju neminovnosti. Svakako se prilagođavamo. Ono što možemo da kažemo jeste da muzika povezuje. Biće ovo virtualni koncert na dva kontinenta koji će moći preko YouTube-a da prati čitav svet. Šta publika može da očekuje? Znaš šta, mi smo se spajali, muzika ne poznaje granice. Granice su na neki način čak i prirodni neprijatelji umetnosti. Mislim da će se Dejan složiti sam. Da. Mi živimo u vanrednim vremenima i onih prvih dva meseca svakoga je ostavio zatečeni. Ja sam u jednom trenutku zaista pomislio da moramo, kad već ne možemo na globalnom smislu da promenimo ništa, mi kao individualci možemo, ako ništa drugo, da napravimo promenu od nas. To je bio neki moj mali gest koji je vrlo brzo prerastao u nešto sasvim drugo. Spojili smo dosta ljudi, stvorila se neka dinamika oko projekta, mi od toga živimo. Mi od toga živimo, od te duhovne hrane, da tako kažem. Na koncertu će biti određenih iznenađenja. O čemu je reč? Pa, s obzirom da je ovaj projekat uz saradnju i podršku kanadske ambasade, njene ekscelencije Cathy Chubb, koja je bila toliko dobra da podrži ovaj projekat zajedno sa njenim fantastičnim timom, PR timom kanadske ambasade. Mi smo stupili u kontakt i sa kanadskom ambasadom u Zagrebu. I u jednom trenutku sam shvatio, radi se ovdje o regionalnoj saradnji, zato što imamo fagotistu iz Zagreba, pijanistu iz Beograda, ja već 20 godina živim u Kanadi. I mislio sam da je zaista dobra prilika da snimimo delo, napravimo našu verziju, odnosno obradu dela, koje je moj otac Boki Milošević još sredinom 90-ih zajedno sa hrvatskim kompozitorom i klarinetistom Ante Grginom, koji inače bio profesor na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu mnogo godina, a bio i moj kolega u Beogradskoj harmoniji. Ja sam bio 10 godina u Beogradskoj harmoniji, pre nego što sam otišao za Kanadu, i oni su napravili združenu kompoziciju koja se zove Hameom Svita, što na starom latinskom zapravo znači Prokuplje, Hameom. I to je tako sinteza nekog džeza, svinga od Ante Grgina i očevih melodija kad nevestu izvode iz kuće, stara drevna srpska melodija i devojačka igra njegova, kompozicija iz 70. godina. Dakle, to je... To je mali poklon publici. Mali poklon publici. Malo iznenađenje. Dene, ono što možemo da kažemo da je cilj ovog projekta da se osnaži međunarodna saradnja, ali također i da se prevaziđu prepreke i problemi zbog nedostatka publike u dvorani. Da li je zaista na ovaj način moguće sve to nadomestiti? To je jako kompleksno pitanje i na to pitanje bojim se da bi jako dugo trebalo odgovarati. Međutim, da, u pravu ste, mi imamo sada jedan problem, ali taj problem postoji bez COVID-a. Mislim, sa publikom postoji izvestan problem i to na svetskom nivou. Tako da mi imamo dužnost da radimo svaki dan samim tim što se bavimo ovim poslom, jer i što smo odlučili da istrajavamo. Mi imamo zadatak da prevazilazimo mnoge probleme, pa i ovaj koji nas trenutno tišti. Dakle, u ovom ansamblu meni se jako sviđa to, pre svega što imamo prirodno otvorene kanale prema apsolutno svim
geografskim pravcima. Dakle, mi apsolutno i bez obzira na COVID imamo jedan živ protok energije u okviru samog ansambla, što je naravno i samo postojanje tog ansambla dokazalo tokom godina. Tako da, ovo je za nas jedan prirodan nastavak, a naravno COVID ćemo pobediti. To je sasvim sigurno. Da se osvrnemo i na saradnju Viko Sinergije. Sarađivali ste sa brojnim vrhunskim muzičarima. Jedan od njih je Nemanja Radulović. Koga još možete da izdvojite? Još davne 1998. godine Sinergija je nastala, inače 1997. Mi smo nastupali u Subotici sa Jasminkom Stančovom, našom čuvenom pijaniskinjom, profesorkom iz Beča. 2017. smo nastupali sa Nemanjom Radulović na Dubrovačkim letnjim igrama, Splitskom letnjem festivalu u Zadru, dva puta u Osoru i u Budvi i Baru sa Edinom Karamazovim prošle godine. Imali smo puno planova i mnogo toga se sada promenilo. Međutim, ova situacija mislim da generiše potpuno jednu novu energiju za nas, jednu novu sinergiju. Da. I da će iz ovog očekujem možda već sledeće leto. Juče ste bili u Zagrebu, razgovarali ste sa bivšim predsjednikom Republike Hrvatske, Ivom Josipovićem, koji je pravnik, ali takođe i kompozitor. I tu će takođe biti neke saradnje, možemo da očekujemo. Pa, srećan sam da kažem da iz prve ruke da su hrvatski partneri, znači Muzička akademija u Zagrebu i profesor Josipović su iskazali spremnost da stave svoje resurse, znači akademiju, kao i prateće objekte i infrastrukturu, da se umreže, znači da se stvori neka saradnja u smislu ne samo saradnja između kompozitora, već i potencijalna saradnja studenata. To je inače nova zgrada koju je Zagreb grad dobio. To je jedna velelepna građevina za koju zaista možemo da budemo ponosni da smo dobili takvu priliku. Najlepše vam hvala na razgovoru. S nestrpljenjem očekujemo večerašnji koncert u 19 časova na YouTube-u. Dakle, budimo odvojeni da bismo ostali zajedno.